Gde ste ljudi? Ja sam napravio novi YouTube kanal. Kako sam ga napravio? Meni je napravio moj drugar Nikola Bogdanović. On je pored mene. On zapravo sada igra neku igricu Crazy Bird. Ona ptica koja prolazi kroz one cevi, ali on je napravio klip, on je napravio YouTube kanal pre mene, kao što sam rekao, da je on meni napravio ovaj YouTube kanal. Ako hoćete da uđete u njegov YouTube kanal, samo ukucajte Nikola Bogdanović i naći ćete dole Nikola Bogdanović prva epizoda i vidjet ćete njegov klip. Tamo sam ja u tom klipu i moj Mihajlo brata i uskoro će sutra biti pitanje i odgovori, možda i večeras. Možda večeras, a možda i sutra, sve je moguće, ali ako hoćete pitanje i odgovori, samo vi kuckajte dole u komentarima i sutra će biti pitanje i odgovori, ali ja sam tamo kačio na stranici, idite na Facebook i ukucajte Alexa Gamer i tamo će izaći moja stranica i tamo ćete vidjeti gdje sam postavio pitanja i da će sutra biti pitanje i odgovori i to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!